Gordana Božić bavi se preduzetništvom dve decenije. To je bio životni san od najranije mladosti. Otvorila je salon lepote u 18. godini i uz mnogo truda i edukacije uspela je da razvije posao toliko da ove godine dobije nagradu prvi Oskar Srbije koji se dodeljuje u oblasti preduzetništva. Put je bio i lep i trnovit, međutim uz pomoć podrške roditelja, kasnije supružnika, prosto se to uvek nekako izguralo i išlo ka boljem. Ja sam neko ko može da kaže da je biti preduzetnik lepo, nije tako samo strašno i teško, ima tu mnogo lepih momenata i zaista možete sami da upravljate sa svojim životom, samim tim i sa zaradom, sa godišnjim odmorima, sa slobodnim vremenom, sa edukacijama. U salonu je zaposleno 7 radnica. Mi smo zaista jedan ozbiljan i dobar tim koji je uvek nagrađen kada se neko istakne kao dobar radnik, kao najbolji radnik godine. Uglavnom, naša vlasnica Gordana odvede tog zaposlenog par dana na neki odmor. Zaista jedan onako lijep rad, rad sa uživanjem u jednom prelepom prostoru koji se ističe u našem gradu. Ako vam kažem da ja iz Beograda dolazim u ovaj salon, onda mi je sve jasno zašto to radim. Usluga je savršena, vlasnica takođe, svi radnici su jako divni, stručni, naravno što je nama jako bitno kao mušterijama, tako da sam ja vrlo, vrlo, vrlo zadovoljna. Iako je mnogima poslovanje u uslovima korone otežano, Gordana je uspela da zadrži sve zaposlene. Ima planove i da otvori privatnu školu lepote. Pohađale bi je polaznice koje ne žele samo sertifikate, već prave diplome, više znanja i prakse nego što bi mogle dobiti na kursevima. To bi im pomoglo da možda i one jednog dana postanu preduzetnice.